Ali Baba i 40 razbojnika. U jednom gradu u Persiji, veoma daleko odavde, živela su dva brata, Kasim i Ali Baba. Kasim je bio bogat, a Ali Baba je morao naporno da radi da bi obezbedio za život svojoj ženi i sinu. Jednog dana, dok je sekao drva u šumi, u daljini je ugledao grupu konjanika. Brzo se sakrio u žbunje. Izračunao je da tu ima najmanje 40 ljudi. Čovjek sa najlepšom odećom otišao je malo dalje u žbunje i glasno i jasno povikao: Sezame, otvori se. Vrata u steni su se otvorila i ponovo zatvorila kada su svi pljačkaši ušli. Ali Baba je bio zadivljen onim što je video. Ostao je u žbunju sve dok razbojnici ponovo nisu izašli. Vođa razbojnika je rekao: Sezame, zatvori se. A onda je svih 40 razbojnika odjahalo. Ali Baba nije mogao da odoli da ne pogleda njihovo skrovište. Prišao je kamenom zidu i rekao: Sezame, otvori se. I na njegovo iznenađenje vrata su se otvorila. Unutra je video sobu punu blaga, ali Baba je uzeo onoliko zlata koliko su njegovi magarci mogli da ponesu. Zadovoljan vratio se kući. Ispričao je svojoj ženi šta mu se desilo i rekao: ovo mora da ostane tajna. Ali njegova žena je želela da sazna koliko zlata je doneo, pa je otišla da pozajmi vagu od Kasimove žene. Kasimova žena je htjela da zna šta to Ali Baba mora da izmeri, pa je stavila malo masti na vagu. Kad je Ali Babina žena sva srećna vratila vagu, u njoj je još uvijek bio zaglavljen jedan zlatnik. Kada je Kasim to čuo, postao je veoma ljubomoran. Ljut, otišao je do Ali Babe: zašto se pretvaraš da si siromašan, a ovamo meriš zlatnike? Ali Baba je odlučio da kaže istinu kao i gdje se nalazi pećina. Možemo da podelimo blago, rekao je bratu, ali Kasim nije hteo ništa da deli i tajno je samo otišao u pećinu. Kasim je bez problema ušao u pećinu, ali kada je hteo da izađe, nije mogao da se seti šta treba da kaže. Pokušao je sve, ali ništa nije uspelo. Nešto kasnije razbojnici su stigli u pećinu i ubili Kasima. Čim je Ali Baba čuo da mu brat te noći nije došao kući, otišao je da ga traži. U pećini je pronašao telo svog brata. Vratio ga je u grad, stigavši u kuću svog brata, rekao je hrabroj služavki Morgijani: niko ne sme da zna kako je Kasim ubijen. Smisli neku varku da svi misle da je umro u krevetu. I tako je Morgijana uradila. Sahranili su Kasima i Ali Baba se preselio u kuću svog brata. U međuvremenu razbojnici su bili besni. Pošto je Kasimovo telo nestalo, znali su da neko drugi zna lokaciju njihovog skrovišta. Zato je razbojnički vođa smislio klopku. Rekao je svojim razbojnicima da se uvuku u vreće i namažu ih uljem. U jednu vreću je stvarno stavio ulje. Sve vreće je natovario na mazge i tako je otišao do grada. Saznao je u kojoj kući živi čovjek koji zna tajnu pećine. Tu se zaustavio i zatražio utočište za noć kao trgovac uljem. Planirao je da ubije Ali Babu u snu. Morgijana je morala dobro da se brine o gostu, ali uljanica se ugasila i u kući više nije bilo ulja. Zato je odlučila da uzme malo ulja iz džakova trgovca. Odmah je otkrila da su u vrećama umjesto ulja bili muškarci i shvatila ko je u stvari trgovac. Hrabra kakva je bila, odmah je smislila plan da spase Ali Babu. Ona je vrelim uljem pobila sve razbojnike u vrećama. Čim je vođa razbojnika to otkrio, pobegao je. Vođa razbojnika je hteo da se osveti Ali Babi. Smislio je plan i vratio se u grad. U gradu se sprijateljio sa Ali Babinim sinom. Ali Baba ga je pozvao na ručak. U redu je,
ali neću jesti so, rekao je. Po starom običaju, ako želiš da se družiš sa nekim, moraš da jedeš so. Kada je Morgiana čula ovaj čudan zahtev, postala je sumnjičava. Čim je vidjela gosta, znala je šta se dešava. Odmah ga je prepoznala kao razbojnika i smislila plan da ga ubije. Na sreću, plan je uspeo i Ali Baba je spasen. Ali Baba je bio jako zahvalan Morgiani i dozvolio joj da se uda za njegovog sina. Tajna pećine prenosila se sa generacije na generaciju i Ali Babinu porodica je živela srećno do kraja života.